Italia di Czekaj, te ljudi Italia Drašvadovi Vlog na kanalu Danas ovako opet vlogujemo Pošto vam se dosta dopada Da kad vlogujem Znači bude baš ekstra Da danas vlogujemo Vlogujemo i to ću da vam kažem, dvorište da vam pokažem, to se neću. Znači ako hoćete dvorište tour ili room tour, a da to smo snimali tour, ako hoćete dvorište tour ili nešto tako tour, ostavite like. Da. Ljude, osam, jebite, majku, osam. Okej, evo, ako ste videli, ako niste videli, bolje. Pošto mrzim dosta vas. Negde je. Osjeća! Da idemo iz ovog lica ništa. Okej, znači, opet vlogujemo, ali zašto nema videa? Juče sam izbacio dosta ili preključio dosta videa. Da... Vada juče ili preključio sam izbacio. A juče nije bilo klipova, nisam mogao, izvinite. Nisam imao ideju, ali sad sam imao ideju vlog. Da vlogim, eto, dobio sam tu ideju i nešto, neka buve, osje, šta već. Dakle, okej ljudi, hoćemo da snimamo malo duže, zato što je onako specijal za 200 subscribera. Sad smo prešli, imamo 219 subscribera, hvala vam puno i na tome. I svi koji mi gledaju, koji misli, ako mislite na 219.000 subscribera, nema nego samo 219. Znači, samo imam 219, ako vidi onog psa tamo. E, pobjegao si mi, hoću da te snimam. Vidi, odeš mi iz kamere. Ali bar ste ga videli, bar ljudi. Eto, ljudi. Okej, pričat ćemo i šta će još biti na ovom kanalu, bit će nekih... Evo ga ponovo. Hoćeš budeš u klipu, a? Hoćeš da budeš u klipu, mali. Ali kuću, ako je uopšte vidite, pošto je bela, jedva se vidi, what the fuck, i otišla je. Znači, šta očekujete na ovom kanalu? Očekujte neke challenge, izazove... Tako da, eto, možda ja svaki challenge napravim, ko zna to nisam napravio i ja ne bi volao da napravim to, mislim volao bi, ali ne znam da li to smijem. To je onako kao zdravo, tako kaže Serbian, mislim rekao kao da je to onako zezanje. Zezanje, onako treba misliti da je samo zezanje, ali ono je za zdravlje, to vam treba, tako da ja isto uradio taj ice bucket challenge. Evo ga, desi. Ne vidite ga, ne vidi se baš najbolje. Hoćeš budeš u klipu, ne znam kako se, možda Freddy. Evo, gdje je?